Ali hajde sad da se vratimo na današnje vreme. Dakle, 9 godina pokušavaju da natere Ujedinjene nacije da se odrede prema zločinu u Srebrenici. To rade navodno zbog mira. Kad god im se pomeni određivanje prema srpskim žrtvama u Luji, u bombardovanju NATO-a, u agresiji NATO-a, oni kažu da ne treba biti rob prošlosti. Da bi dobili ovo, oni su prvo izgubili, odnosno bilo je veto u Savetu bezbednosti, važna pitanja se rešavaju na Savetu bezbednosti. Ne može pitanje koje je odbijeno na Savetu bezbednosti ide na Generalnu skupštinu. Oni su to preveli u Generalnu skupštinu. Hoće pomirenje, krili su od Srbije, Srpske i Crne Gore da će to uraditi. Onda su prekršili Ustav Bosne i Hercegovine. I to rade treći put. Dva put su tužili. I pazite, tuže Srbiju, ne tuže Crnu Goru. Mislite, tu stravu. Sada su opet prekršili Ustav Bosne i Hercegovine. Onda su slomili pravila Ujedinjenih nacija. Zato što ispalo je da oni, da bi imali većinsku rezoluciju, a ne dvotrećinsku većinsku, nego relativno većinsku, oni su rekli da to nije prvorazredno pitanje. Pa su onda rekli da neutralni su isto što i za, odnosno da se ne računaju su u prostoriji. Tamo piše u članu 18 povelje da od prisutnih se većina traži. Tako da oni su bili spremni zbog pitanja koje navodno nema nikakve političkog značaja da sruše i Ustav Bosne i Hercegovine i povelju Ujedinjenih nacija. A onda ta laž gde oni kažu to nam treba zbog pomirenja. Da bi čuli onda profesora Bojla, ovu Nevenku Tromp, Davora Đenara. I možemo sad mi da nabrajamo verovatno desetine ljudi, Severino, koji tačno kažu, prvo ćemo da tražimo da bude ukinut Ustav Bosne i Hercegovine kao odluka Ujedinjenih nacija, zašto je taj ustav nastao nakon genocida. Pa ćemo onda tražiti da bude ukinuta Republika Srpska, na tome se već radi. Evo, Ustavni sud odlučuje o tome šta treba da piše na Ustavu, ne šta piše, nego ni menjaju Ustav. Ustavni sud je odlučio da manjina sudija može da odlučuje. Da zapadne sudije mogu same da odlučuju. Parlamentarna skupština, pazite, parlamentarna skupština, Savet Evrope se bira delegatima, delegati su i u parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine. Sad odlučuje da mogu samo muslimani da glasaju. Da ako imaju većinu muslimana, mogu da nametnu svoje odluke. Koliko nas deli od toga da Ustavni sud i parlamentarna skupština kažu da Republika Srpska ne postoji? I najstrašnije je to što sa kojim god diplomatom sam razgovarao sam sa nekoliko. Svi oni onako naprave onaj izraz judinskog onog osmeha, onako pokvarenog, i onda kažu, ali niko neće da ukida Republiku Srpsku.